Mi smo prije jedno 8 godina prvi put, do duše sa, znači, avionom, sa pilotnom letelicom, snimali našu toplovodnu mrežu i dobili smo neke rezultate, u principu, koji su se pokazali kao relativno dobri. Bilo je dosta vrućih tačaka koje nisu realno curenje na toplovodu, nego su više bila nedostatak izolacije ili tako ukrštenje sa nekim drugim instalacijama od kanalizacije gde ide toplovoda i to. Ali smo imali dosta, da kažem, koristi od toga. Prošle godine smo angažovali firmu, prvi put što se tiče dronova, koja je termovizijskom kamerom snimala, i ove godine imamo ugovor sa istom firmom za snimanje. E sad, u principu mi kad imamo neki problem, kad sumnjamo neki deo toplovodne mreže gde imamo curenje, pošaljemo firmi zahtev da nam snimi to područje. Sad zavisi od kompleksnosti tog područja da li koriste dron ili iz ruke, što se kaže, termovizijskom kamerom snimaju. Onda nam dostaje izveštaj, mi te izveštaje analiziramo i pošaljemo ekipe da vidimo šta se tu dešava. Bilo je slučajeva kada je bilo realno curenje, a bilo je dosta slučajeva kada nije bilo curenje. Evo sad ću da vam pokažem otprilike te izveštaje kako to izgleda. Ovo je, znači, konkretno iz ruke snimano termovizijskom kamerom. Ovo je neka naša trasa toplovoda i ovo je termalni otisak. Ovde se to pogotovo vidi gde je bilo curenje. Tu smo pronašli curenje i sanirali, naravno iskopali i sanirali curenje i smanjili gubitke. To je bilo u Savskoj ulici u centru grada. To je malo bilo nezgodno da se tu leti dronom zbog dosta vojnih objekata, ambasada i tako dalje. E sad, u ovoj videozapis snimka iz drona termovizijskom kamerom gde se lepo vidi isijavanje toplovoda. I tu isto pronađeno curenje. Naši klasični toplovodi su u betonskim kanalima i onda kad dođe do curenja, taj kanal se popuni vodom, toplom, i zato ima toliki trag, da kažem. Ovo je trasa toplovoda sa Lirom. Ovde se isto vidi Lira, tu je Mladenovac. I ovde je završetak, znači gde se završava hotspot. E sad, što se tiče upotrebe drona, imali smo dobre iskustva isto u bloku 72 i u bloku 71 prošle godine, kad su nam pronađena tri curenja na Novom Beogradu.
i ovaj neki spisak lokacija koje su pređene što dronom, što ručno termovizijskom kamerom. Cela Batajnica je snimljena iz drona. Tu nisu nađene gubice zato što je dobra mreža i novija mreža. Rehabilitovana je skoro. Tako da sad smo ja mislim, procesu javne nabavke da mi nabavimo drona kao firma i da obučimo par naših ljudi koji će upravljati time i tražiti gubitke. To je to od nas kao korisnika. Možda dodam, znači, dobre rezultate dron pokazuje, naročito na predizolovanim sistemima. Da. A malo pre smo videli kanalski toplovod gde je vrlo teško naći, znači i termovizijom i preko drona, ali u principu kad se dobro uradi taj predizolovan toplovod, dron može samo da služi za neku kontrolu. Znači taj toplovod bi trebao da traje 20-25 godina, ako je urađen korektno, tako da i u tu svrhu može se koristi, kao što je spomenuo kolega, Batajnicu koja je pokazala da nema curenja, jer se radi o dobro urađenom predizolovanom toplovodu. Ja mislim da smo u kontroli dimnjaka još koristili dronove. Eto, to su te dve upotrebe kod nas u firmi što je bilo za dronove. U smislu za dimnjak je, znači, da li je... Geometrija ispoštovana. Da li je ispoštovana geometrija, gde je došlo do... Dilatacija temperaturskih. Jeste. I tako. Hvala, jel ima pitanja? Možda samo jedno kratko tehničko pitanje. Da bi radili sa termovizijskim kamerama, na kojoj visini, da kažemo, se najoptimalnije? Da li se to razlikuje kad bi radili za RGB, za klasičan ortofoto? Koje visine su u pitanju? Mislim da su bile visine oko 30 metara. Oko 30 metara je zaletalo. Prilično isto kao i za RGB, znači nema potrebe za nižim, da kažem. Nema potrebe za nižim. U redu, hvala. Do nivoa zgrada malo, kao visina neke 2-3 zgrade na Novom Beogradu i to je to. Hvala. Htela sam ja da pitam, kako ste vi ranije klasičnim metodama merili da li ima curenje ili nema? I koliko sam razumela, dron je dobar za veliko područje. Koliko vam je recimo ranije trebalo vremena da izmerite Batajnicu klasičnim metodama, a kojom brzinom sad to možete da uradite dronom? Samo priđite malo mikrofonu, pošto se ne čuje. Pa da vam kažem, iskreno, mi na Novom Beogradu vrlo brzo nađemo curenje. Zbog toga što imamo pouzdane pregradne armature na deonicama toplovoda i magistralnih i blokovskih ogranaka i tako dalje, tako da pregrađivanjem u toku noći, znači kada nema grejanja, nema cirkulacije, pronađemo curenje otprilike neki deo. Gde da tražimo sutra ujutru i relativno brzo nađemo curenje, tako da kažemo, izveštili smo se, a dron nam pomaže kada nam hitno treba, znači, da se nađe curenje, tačna lokacija. Znači, otprilike u 5 metara dužine. To se sad desilo u Balkanskoj, doduše termovizija je bila u pitanju, a što se tiče drona, to je za velika područja, znači tu idemo da tokom leta, kada se ustanove curenja na velikom području, saniramo preko leta u toku remonta. Da spremimo za sledeću godinu. Znači, u odnosu na, ajde kažemo, klasičan sistem, ne mogu da kažem da nam ubrzava, ali nam dosta pomaže. Znači, kada otprilike znamo gde je curenje, na kom delu, termovizija nam tačnije odredi gde da kopamo, gde je tačna lokacija. Mada imamo i druge instrumente, koji su isto vrlo precizni, tako da i sa jednim i drugim metodama ustanovljamo tamo gde su mesta, na primjer, asfalt, gde je gust saobraćaj i tako dalje. Ako može, još jedno pitanje.
Ognjen Petar Todorović iz Sekretarijata saobraćaja. Mi smo upoznati sa vašim radovima, naravno u ovom slučaju po negativnim stvarima, zato što u priliku pucanja cevi, curenja i ostalih, vi tražite kod nas dozvolu za raskopavanja, zatvaranje saobraćaja, izmene režima saobraćaja, pa to može bude dosta komplikovano, a naravno kako Marfi nije bio ubijen dok je bio mali, obično to budu curenja na nekim ulicama gde su već zatvoreni saobraćaji zbog rekonstrukcija ulica koje se sada obavljaju po gradu. Pitanje jedno za vas. Da li imate neku metodologiju ili mogućnost, znači nekog preventivnog snimanja, da se može preventivno delovati, da ne dođe do tih većih raskopavanja, da se ne bi zatvarao saobraćaj na duže vreme? Ako me razumete što ću kažem. Znači, da li postoji neke metod sanacije, a da ne moramo da celu ulicu kopamo? Pitate, ja sam siguran da bi se, ako bi se gledala neka cost-benefit analiza, jel vi plaćate to raskopavanje? Da li me pitate za samu intervenciju? Za samu intervenciju, znači, bez kopanja. Tako je. Bez kopanja... Ili uz neko manje kopanje, ako ne dođe do neke veće havarije? Ne postoji. Odnosno, mi to ne... Postoji u Švedskoj. Ja sam lično gledao kako to izgleda. Bez kopanja, zato što su oni veoma human narod i tako dalje, sve u korist građana i tako dalje. To kod nas ne može još uvijek da zaživi, zato što su nam cevi u unutrašnjosti dosta hrapave. Tako da za sada nemamo, kako se zove, metodu, još nije primijenjena metoda bez kopanja. Hvala puno. Imam ja dva pitanja. Prvo me zanima, šta ste rekli ste kad ste radili to prvo probno snimanje pre par godina avionom, da bar meni kao, ajde kažem, nekom ko ono polulajički to gleda, pretpostavljam da centar grada niste nikakve efekte imali, da ste imali crvene mrlje koje pokazuju kao fleku. Tako je, tako je. Šta su vam bili u suštini, da kažemo, glavni benefit ili šta su glavna dobit iz tog avionskog snimanja? To je, kažemo, jedno pitanje, a drugo pitanje je da li ste možda prilikom ovih snimanja koje ste radili termovizijskom kamerom mogli da kažete odavde mi ide toplovod koji je izolovan klasičnom metodom staklena vuna i aluminijumska obloga, a dovde mi idu ove nove isoflex cevi ili već tog tipa. I da li, može još treće pitanje, da li je moguće otprilike reći kolika je debljina toplovodne cevi na trasi koju snimate? Pošto vrlo često se desi da negde, ne znam za Beograd, ali makar po unutrašnjosti, da ne znaju šta imaju po zemljom. Neko je nekad to negde nacrto, verovatno rukom stavio u neku fioku i svi se nadaju da se tu nikad ništa neće desiti. Ili makar za njihovog radnog veka u tih 25 godina. Ja ću treće prvo. Sa termovizijskim kamerama možemo da utvrdimo u principu tačniju trasu toplovoda, mada naše šeme su izuzetno precizne i dobre šeme. Imamo sa kojim baratamo, koju non stop osvežavamo kako dođe do neke izmene nekog novog objekta koji se priključi i tako dalje i tako dalje. Tako da, ajde, za neke male možda priključke može da nam pomogne termovizijska kamera. Kad nisu možda preciznije tu ucrtane, debljina zida cevi ne može da se vidi preko toga. To je vrlo bitan parametar za nas, mada to ne može da se vidi. Prečik, ne može. Te podatke mi imamo dobre. Pitate da li termovizijska kamera može da obrne prečik? Da napravite razliku u dva snimka, da kažete idete trase kad dolazi do promene, veće promene prečnika. To može da se vidi, ali tačan prečik ne može da se izmeri, to ne može. Drugo pitanje, da, mi kada angažujemo neku firmu da nam radite usluge, tačno im kažem, odavde je klasičan toplovod, odavde počinje predizolovani, odavde počinje fleksi, da se zna u principu. Jer su različite pojave se dešavaju na različitom toplovodu što se tiče termalnog otiska. Jedan pravi ovo, drugi pravi ono i tako dalje, i tako dalje. Prvo pitanje je bilo za avion, to je bilo pre...
7-8 godina. Uglavnom, je pokazalo vrele tačke tamo gde smo i znali. Bilo je nekoliko novih tačaka, a u principu pomoglo nam je dosta da, ono što sam malo pa rekao, da iskontrolišemo nešto što je dobro, a da potvrdimo nešto što je loše. Tako da, eto, to je otprilike moglo odgovor za to. Sekretarija za saobraćaj, ponovo. Interesuje me, da li možete mi kažete kakva su vaše iskustva kada letite po bespilotnom letelicom po gradu, po tipa da li tražite dozvolu kada je hitna intervencija i ako tražite, kakva su iskustva da dobijete te dozvolu za let? Da, to je više pitanje za kolegu koji radi nama te usluge. Problem su te dozvole, pogotovo koliko mi znamo oko vojnih objekata, policije, ambasada i tako dalje, aerodroma i svega toga, ali se dobija to. A kad imamo nešto hitno, baš hitno, onda angažujemo iz ruke termovizijsku kameru. Znači, dron je više za neko brzo pokrivanje većih razdaljina, veće površine i tako dalje. Kada je neka baš hitna intervencija i kada imamo neki potez, na primjer 50 metara, da znamo da je tu curenje, ali ne znamo tačno mesto. Znači, to se onda, to radimo sa termovizijskom kamerom iz ruke. Ako nema više pitanja, hvala vam. Ipak ste imali puno odgovora. Hvala.